5 Bošnjak Miljenko, 8 Dodik Stipe, 9 Kajić Nikola, 10 Malčić Željko, 11 Ljubić Mario. Gostima želim ugodan boravak u našem gradu. Mati, ti jebe mus. Nemoj umaj, evo ti jebe. Ja mislim ovo je kako ga, ovo je falu. Libe. Dobra. Ova je tvoj gol, gospodine. To je Nemoj to raditi, stop.
lijepo, bravo. Hajde, druga. Hajde, sve. Hajde, sve. Hajde, jebi, ja ti ide, feda neki. Kako nije i vraćaju, svi se vraćaju, naš Ivan je. Hajde, hajde. Ja mi ciklo ide, gledaj sad. Hajde. Hajde. Ne, ali kako je čovje fore, pa daj ugo malo. Gdje držaj? Evo ga, u treni. Pa zlopto! Lopu želisi. Kada god ekipa dođe Kaja i... Kaja je fino prošlo. Svako, ko te čapne, ko tvrde. To je dovoljno, šta je? Kako je prođeno? Sudija! Aj, aj, aj. Aj. Nemoj sad, nemoj sad. Tete, šta ti sad majke, ti ti ide? Evo gol. Ajde, žela! A, jezbali su ovo na treningu, gledaj. Jesu dali gol kad se vidi. Jesu dali. Jesu i četak. Evo. Ajde, ajde. Ej! Nemoj, peki se sada, jebe. Kakav faul, jebe. Ima se, ajde, Rico! Opsaj! Izad! A nije! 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 Bravo, bravo. Ede, Rico, jede, mu mati. Koga ti sad igraš, sada skoro ne igraš. Ti da ga bole. Da, bole. Onda mati, sad se on komu dava. Bravo. Karton mu daj sad, kako je? Kao on to da ne lopte, ne, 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 i staciona. I staciona, evo, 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 nemoj je falit, moni. Vada falit. Ajde! Vidio. Trči, pola, sve do trči. Koga će? Koga će? Dobro. Jebeno lažana. Ko je dobro? Laži, da. Dovolj! Sidi ovo! Evo gol! Idi, pam te! Blizi! Edi! A daj, nemoj, vani! I ovo, kako mi ide? Nabi ga nogom, joj, zaće ga, a vani ga izvuzi. Dobrimo na glavu. Izvrni ga sada! Ko da rađe, abu? Troj, vrati, ne moremo sa napadačom. Tako je, ajmo. Kroza, mi se dobar. Kao ona. Mami se ja sad. Ko
koliko glumca? Neće pobjeć, nego će pasi glumca. Koji ko će to obrijeti? Stalo glumen, nije da župi. Jesam rekao, jesam rekao. Kako ba kozu? Kako dobro simuliraju? Te se već kao ušu, kada mi daje toga još ne znam. Sad snimaju, sad snimaju. Ja čekam da će malo. Ja isto. Ja da će. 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 Ja da će.
trebao, ne mogu te da ne paš nik, mi ćemo dati u nas. Ja,
Babura! Ne!